Да, да. Окей, данас. Ајде. Данас у епизоди Лудаци на конјима гледате како зезати свој коња. Да, да. Ово е иначе трапско јахање, да. Је. Је. Растојање, растојање, деца. Растојање, растојање. Не, држи растојање од мене, мајке. То ја. Мислите за то. Што за то? Што за то? Hoćete malo da brane svoj konj, možete? Jedan. Dva. O, ja li se će vam premenu. Tri. Četiri. Tri. Šest. Sedam. Osam. Wait a minute, please. Je, pokušat ću da snimam galop. Ali da stanete. Evo ću galopiramo. Mi se pobio ovo dvoje. Jeli klice? Samo ti komentiraj. Komentiraj. Samo komentiraj. Komentatiraj, komenten, nebitno. Ne mogu. Šta ova ženica traži tamo? Ma ne tamo, ma gdje će tamo? To me cijeli ne uči. Evo snimamo. Ajde, ajde, mi tebe da snimamo. Ajmo, kreći. Evo, evo. Ajde, ja se srosta. Ajmo, svi zajedno. Nemoj bolje da skraćuješ što duže to, to će ti biti stabilnija gore. Kako misliš? O, Kleb, što bi? A, Kleb. Kako su stabilnije? Stabilnije, zato što što kraće u zengije, to ćeš više da letiš po sedlu. Ajmo, ajmo, ajmo. Naravno. Ajmo. Ajmo. Ja ne mogu ništa da snimu od ovdje. Ušinuću se! Si dobro? Gledaj ti kod ideš. Kako mi je na facu? Ja ne znam šta sam snimila, ljudi. E, se snimate vi? Ne, pa kako da se snimam? Ja, nemam blage šta sam snimila, ovo je bilo ovdje. To.